da sam probao jedan niz lepih godina, može se čak reći dinamičnog života, putovanja, sretao sam nove ljude, susretao s njima, razmenio razna mišljenja i o muzici i uopšte. Upoznao sam neke druge krajeve ove zemlje. Nažalost, nismo svirali nikad negde vani. I po raspodu stvarno nisam znao što da radim. Između ostalog, jedan drugar me moj, pa što ne voziš tramvaj? Navodno, dobra je plata, može da se živi lepo od toga, nije teško, fizički. I ja se stvarno prijavim i zapustim. Zadovoljan sam što se tiče te dinamike, nisam puno izgubio u odnosu na idole ranije. Svaki dan srećem milione ljudi, različitih ljudi. Jedino da nije ovaj rano kuto, neki put mora da se ustane ujutru rano, dva, pola dva, što je vrlo teško. Ko nije probao da ustaje svako jutro, taj ne zna. Pre i tada, na primjer, je bila velika razlika. Mislim da je glavna novost, pošto sam ja bio apsolutno protiv tog paket aranžmana, meni se uopšte to ne dopada kao ideja. I dan danas ne mislim ništa specijalno o tome. Mislim da je glavna novost u Mirovne, na primjer, po pitanju neke produkcije, a onda po pitanju, šta ja znam, dotle se nije, mislim, koncerti se nisu naplaćivali uopšte. To je sve bilo onako, prilično zabavno, onako, socijalistički, ljudi su se zabavili, dolazili su na koncerte koji su bili besplatni, a onda to sve kao krenulo, naravno, pogrešnim putem i pogrešnim tokom kao i uvek. Tu su se već pojavila masa nekih menadžera, ljudi koji znaju kako to treba. Tako uvijek bude kad mlade grupe krenu. Onako, bilo je dosta sve smušano. Ja u stvari imam neku čudnu mešavinu nekog lepog i groznog osjećaja u vezi tog vremena. Pošto je bilo jako mnogo ekipe koja se tu muvala i koje čak što više tu su, jel, publikovane su neke stvari, neke knjige, pa su ti ljudi umuvali po tim knjigama. Onda, razumeš, i treba, konačno treba razotkriti i reći svetu istinu da ne živimo više pod okriljem, kako reče onaj pop, kosmičke laži, jel? Također o New Wave-u mogu to da kažem. Na ovom talasu u Beogradu. Sve zajedno je krenulo onako prilično glupo, neki novinari su tu se upleli prilično i oni su to kao krstili i kumovali tome. Ono, ja nisam mogao ništa tu sam da uradim, pošto su svi ostali bili zadovoljni time. Ali sam se uvijek bunio i dalje se bunim i meni to ništa ne volja i ja je zdravo. Niko kao ja, i niko, i nikad, i niko, ja!
Marko! Sve je počelo potpuno slučajno. Mi smo imali jedan bend koji se zvao Hipnotisan u Pilu, u kojem smo svirali Jovec, ja i još neki drugi ljudi koji posle nisu svirali u Električnom orgazmu. I Ljuba, koji je svirao klavijature, kasnije se družio sa nama i onda smo jedne večeri u restoranu Mornar, preko puta Doma omladine, sedjeli i onda smo se dogovorili, kao pošto je tad postala nekakva paralelska olimpijada kulture, da su svirali neki, recimo kao što sad kad bi svirali neki demo bendovi. I onda smo rekli, ajde kao da mi napravimo neki bend, pošto sam ja svirao ranije bubnjeve, a Jovec svirao gitaru, što je kasnije. Onda smo kao rekli da se obrnemo, Jovec da svira bubanj, a ja da sviram gitaru i da pevam. I onda smo mi napravili bend i odmah smo se dogovorili, ja sam onda rekao, ajde recimo da se zovemo Električni orgazam, i onda smo se zvali kao tako. I onda je Ljuba napravio prvu pesmu odmah tamo za stolom, pošto smo čekali nekog konobara koji nije dolazio satima, onda Ljuba zaključio da nas konobar mrzi i to je bilo u stvari prva pesma. I onda smo posle još za jedno, ne znam, 2-3 dana napravili još ponovno 4-5 nekih pesama, ne znam, Krokodile, Nebo, Zlatni papagaj i tako, ono, kao pravili smo repertoar da bi mogli da nastupimo na tom poku. I onda smo i nastupili tamo i onda su nas kasnije, kad smo izašli na to neko takmičenje, prvo smo prošli prvi krug, onda su nas diskvalifikovali i to nas je posle kasnije pratilo u prvoj godini. Znači, bio studentski centar u kojem su grupe tipa Električni orgazam i Šarlo Akrobata nastajale probavajući i svirajući. Drugi punkt je bio jedna grupacija mladih intelektualaca oko časopisa Vidici, s kojim su bili na neki način Srđan Šaper i Vlada Divljan povezani i Papić, pa su oni tamo formulisali grupu Idole. I treći punkt koji je veoma bio važan u toj čitavoj stvari je zapravo jedna grupacija ljudi koji su proizašli iz jednog osjećanja umjetnosti 60-ih godina i koji su bili vezani za pop art. To je grupa slikara kao što je Vladimir Jovanović ili Kosta Bunuševac. Na Bini bio na 6-7 godina, ali radim tu neku namjensku muziku, radio sam jedan igrani film, 2-3 kratke neke televizijske emisije, par spotova za reklamnih.
ali nažalost ne onoliko koliko sam htio. Jedno ozbiljno pitanje je zašto stvari danas stoje drugačije nego onda oko rock'n'rolla. Kod nas nikada nisu postojali tržišni ozbiljni mehanizmi i ta čitava situacija s novim talasom nije imala da se uklopi u bilo koji postojeći kanal. Kanal je teško stvoriti jednom pojavom. Nije postojao nikad kanal za nešto što je alternativno i što ima jednu svoju publiku koja želi tu alternativu kontinuirano. Majčiki! Plamene zove! U svakom slučaju imali puno toga iza sebe, hoću kažem, na što bi mogli da se naslonimo na taj način što smo dosta slušali muziku, ali nismo se bili ograničavali na jednu vrstu muzike. Recimo, ne znam koliko je poznato da smo Vlada Divljan i ja neko vreme, krajem 70. godina, svirali kao prateći bend Zvonka Bogdana u restoranu Union u Beogradu, gde on žario i palio, pa i mi iz drugog plana. Moje večeras nemoj da dođeš, večeras zovem telefonom, razmeštam stvari jer bit ću tu. Sve što se sprema jednom će doći, i njeno ime jednom će doći, senke su bliže od svakog zna. Zato bolje večeras nemoj doći, večeras volim telefonom, večeras ime da, da, ime da. U oko mene mahom su ljudi, ja se divim u. Lice mi tone do Jadrana. Sve će doći, sve će doći, samo nemo biti. Nakon, uvek to nakon, koje mora da postoji da bi sledio sledeći dijalektički moment, odigrava se jedna predivna situacija. Jedan visoko obrazovani smisleni moment koji kaže, tvrdi, zahteva, uspostavlja da kada sledi konačna istorijska misao, da je naš grad Beograd centar sveta. Ja sam se trudio da stvorim prostora za neke otvorene forme gde bih uspeo da stvorim situaciju da komuniciramo tim instrumentima tokom same svirke. E sad, i to je bio nekako najkvalitetniji za mene, bar najkvalitetniji ovaj deo
muzike koju je Šarlo pravio, taj neki organizovani, u nekoj meri organizovani haos ovaj, koji je Šarlo uspeo da pravi. Međutim, postoji nešto što je veoma ozbiljan politički problem, a to je sljedeće, da onomad, jel da, s kraja 70-ih godina, početkom 80-ih godina, komunisti koji su bili na vlasti su se osjećali veoma sigurno. I u tom smislu oni nisu imali ambicija da uopšte se bave nekim subverzivnim stvarima sitnog tipa u kulturi. Nisu mogli da interesuju krupne političke diverzije na koje su reagovali. U kulturi je čovjek mogao da se bavi nekim stvarčicama koje su njima padale na slijepu mrlju, nisu ih reagovali. Vi ste mogli, dakle, da radite neke stvari, a da automatski ne budete optuženi da ste albanski separatista, jer to se nije ticalo neke osnovne linije političkog koncepta. Danas su stvari promijenile, pošto komunisti, jel da nestaju, promijenili su ime, uzeli su tu ime Topalovićeve partije. Oni sad se plaše svake stvari koja bar malo pokazuje nekakav znak drugačijeg. Čim radite nešto drugo, vi ste prisiljeni da popušite neku etiketu koja vas svrstava u kompleks opšteg neprijatelja jedne sredine. I to je jedan veliki problem koji utiče na čitavu stvar, mada vjerovatno ljudi iz rock'n'rolla ne bi bili previše svjesni da je to važno. Međutim, ono preko čega mogu da budu svjesni je pitanje tog nacionalističko-šovinističkog idiotizma koji je ovdje formiran, jer mi, kao što znamo, čitav beogradski novi talas je funkcionisao zahvaljujući Jugotonu, između ostalog, koji je četvrti faktor, je onda jednoj zagrebačkoj kući. Jedna zagrebačka kuća je plasirala, jel da, u medije beogradsku rock'n'roll scenu. Danas nastaviti ideju saradnje srpskih bendova sa hrvatskom tehnologijom i distribucijom je teško zamislivo, mada znam da Elda Gila i Vlada, kao vjerovatno Labudov pjev, sada rade jednu ploču za Jugoton. Vremena su se u tom smislu promijenila. Mi smo mala sredina u kojoj su neki punktovi imaju neke kvalitete, neki punktovi neke druge kvalitete. Jedino u sintezi svih tih kvaliteta možemo da radimo nešto ozbiljno. Sad je došlo do jednog cijepanja koje je bilo, jel da, posljednja šansa ovih kojih više nema, i to cijepanje je izazvalo jednu stravičnu posljedicu po sve stvari, ne samo po establishment, nego i po underground. A rock'n'roll je uvijek, kad nešto radi značajno, underground ili bar paralelni establishment. Mi smo u to vrijeme mislili da gradimo paralelni establishment. Sad nema ni establishment. Dakle, klima te 1980. godine je bila izuzetno povoljna i prijatna. Hoću reći, proleće je bilo jako lepo i prijatno, leto je bilo toplo i pravo kako je trebalo da bude. Jesen, izuzetno prijatna, moglo je da se svira do duboko u jesen, što je, jeli, sve sigurno uticalo i na nas, sadašnje, tada mlade muzičare, koji smo bili puni elana i želje da se predstavimo svetu u najboljem svetlu. Za razliku od ove 1990. godine, gde vidimo da je septembar grozan jedan mjesec, da je to, da se više ne zna niko pije, niko plaća, da li će kiša, da li će sunce, čovjek se ujutro obuče, toplo, u jedan sat se preznoji i tako dalje. Što ne treba mnogo da objašnjam, pretpostavljam da je svima jasno koliko to može da utiče na jednu krhku svest jednog umetnika.
Pa veći! Izvoli, sedite. Slušaj. Situacija je strašno otežavajuća po moj organizam, ja više ovako ne mogu da izdržim. Beskrajno se mučim, ovaj grad mi predstavlja strahovite probleme. Ljudi koji u njemu žive su bez duši, bez krvi, ja ne mogu, žedan sam, mislim... Anemija. Pravi stvari, anemija, dobro je, sve imam, sve mi protiče. Sinusi. Na čudan način, sinusi su sasvim ispravni, dišem normalno. Uši. One su čujne. U vidu čega? Pa svaki dan imam modernu muziku u stanu. Znate... Prekinite. Sa modernom muzikom... Izbegavajte. Nikako muziku. Ne, radio, televizor. I onda će sve moje muke prestati. Sasvim ste sigurni. Gašenje. Garantujete. Garant, 100%. Gašenje. Gaši se. A dobro, kako to svima smisla? Ja ne znam šta vi radite ovde u sve. Jesam ja doktor, jeste vi doktor? Dobre, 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 bravo. Pola sata pauze. Manje više, mislim da se stvar sudi. Doktore Krstiću, šta vi mislite, o čemu se ovde radim? Meni nije baš potpuno jasno. Da li možete da mi ukratko objasnite? Pa vi ste, Kosta, verovatno zaboravili da smo se mi unapred bili dogovorili o tome da ovde snimamo jednu seriju školskih filmova na temu kako lekar može da uspostavi jedan brz i efektan kontakt sa svojim pacijentom, a da njemu to prija. A, oni su meni sasvim drugačije nešto objasnili. Mislim da se radi o nekim uličnim borbama koje se vode u gradu, negde... Video sam, pošto ste vi tako igrali ovu scenu, ali upravo se dešavalo ovo što sam ja tvrdio. Vi niste učestvovali prilikom spašavanja ovih ranjenika? Ne, ne, ja sam upravo se školovao, ne bih li večeras to svoje grand finale ostvario u ovoj emisiji. Neka vrsta diplomskog rada iz ginekologije ili ne znam koju ste granu preuzeli? Preuzem sa sudsku medicinu. Sudsku medicinu. Da, pošto mi je ambicija da 30 godina budem lekara da nikog ne izlečim. Aha, znači, ovo to sigurno znači da su mrtvi uglavnom pacijenti. Približno. Poglavito. Približno. Ja nisam bio zadovoljan, koja nije bio zadovoljan, vrd nije bio zadovoljan, koja je hteo jednu vrstu muzike, ono što je nastavio da radi discipline kičme. Ja sam hteo da probam drugi način da dođem do ljudi. Znači, hteo sam da pokušam da ljudima nešto govorim na drugi način. Znači, ne samo putem agresije, putem razbijanja nekih uobičajenih načina izražavanja, nego sam hteo da ljudima govorim nešto što je njima neuobičajeno, znači što oni nisu navikli da im ljudi pričaju, ali na način koji je njima ipak koliko toliko dostupan da ga oni mogu shvatiti. I tu se šala raspada. Što se tiče šalnova električnog orgazma, Ljuba se nalazi, ja mislim, trenutno u Los Angelesu, Čavke se nalazi u Sidneju, u Australiji, Marina se nalazi u Londonu, Jovet se nalazi u Beogradu, ja se nalazim u Beogradu. Inače, šta ja znam, eto, oni se ne bave uglavnom muzikom toliko aktivno. Pa da, ja se bavim muzikom, čime bi se drugim bavio. To je jedino što znam da radim i to najviše volim na svetu. Zadnji papagaj, treba se sve čuje, zadnji papagaj, jer mi smo s tobom mi. Zadnji papagaj, treba se sve čuje, zadnji papagaj, jer mi smo s tobom mi. Ej! Mi volimo ženske fine, da svikane to te rane. Uredno smo počestali, obučeni, obuveli. Bili nas ga skupo peri, izbjegljala mi nešto.
se kad se plako, ali se brže sviše. Zdaj ima pagaj, da ne plaće se račun. Zdaj ima pagaj, jer nešto tamo ne. Zdaj ima pagaj, da ne plaće se račun. Zdaj ima pagaj, jer nešto tamo ne. Naše glave prate su, ali ko još da to vari? Jer lova je najvažnija i tu moja te zanima. U Rimu se oblačimo i imamo dalje skarte. Krem društvo je naša krasa, svi ostali manje vrede. Zlati papagaj, da te vlade se računje. Zlati papagaj, jer mi smo s tobom. Zlati papagaj, da te vlade se računje. Zlati papagaj, jer mi smo s tobom. Pak jedan je pak da si možni smrti neki pije. Mi ste rili možda i nesmo, ali krivi za to nismo. Jer naše tate, naše pamet parama nas zasipaju. I neka za nas drugi misle, mi sposobni za to nismo. Stati papagaj, te da vlade se računje. Stati papagaj, te da nismo dobali. Stati papagaj, te da vlade se računje. Stati papagaj, te da nismo dobali. Sydney, Australija. London, Velika Britanija. San Francisco, Sjedinjene Američke Države. Wow! Po mom ličnom mišljenju, ja mislim da ima dobrih klinaca, samo što su pogrešno usmereni. Šta ja znam, nema ko da ih usmeri. Nas su ipak usmeravali ovi stari iz Krca. Šta ja znam, govorili su nam otprilike. Slavko Timotijević, pa Papić, pa šta ja znam, tako ti. Matori hipici su u stvari vodili naš New Wave. To tako ispada, šta ja znam. Ali je bilo, oni su i organizovali te, ovi kustosi iz galerije, oni su organizovali te koncerte, oni su sve to organizovali. Onda došli su ovi Grga i šta ja znam, ova ekipa koja je tela da uzme pare i onda su to, sve se to komercijalizovalo i onda, šta ja znam. Onda su svirale tako razne grupe, Bijelo dugme, Azra, šta ja znam, to se onda nije moglo desiti, 80-ih godina. Svirali, najkomercijalniji koji su svirali u to vreme bili su Idoli, šta ja znam, ali koliko su oni tada bili komercijalni, to znamo, ništa. Tako je bilo. Mi smo svi svirali za slavu, ko Indijanci, razumeš, ono, samo za slavu. Nije nam uopšte bilo bitno pare i šta znam. Sad ovi klinci dođu, imaju 13 godina, odmah gledaju materijalni moment, razumeš. Organizatori gledaju materijalni, svi gledaju pare, razumeš, zato nema toga sada. Moje glave. Sada se mnogo više bavim zvukom samim nego bubnjevima. Bavim se programiranjem ritam mašine i
sintesajzera, samplera. Pravim neku muziku koja nije tako komunikativna kao što je bila ona Šarlova. Ali ne znam, mislim da odražava otprilike moje sadašnje muzičko razmišljanje i uopšte život kakvim ga sada vidim. Ako bi sebi postavili pitanje zašto je ta scena relativno brzo otišla u sivilo i negde u 80-im godinama se ugasila, odgovor bi bio prilično jednostavno. Tu ne treba previše filozofirati, jednostavno. Ta scena, osim svojih zanimljivih protagonista, nije imala sve ono što zapravo čini tu scenu, one spoljne elemente. Dakle, nije imala sve one mlade ljude koji bi otvarali samostalne diskografske kuće, koji bi se bavili samostalno izdavanjem novina, kao što je to bio slučaj u Velikoj Britaniji ili u Americi, i koji bi ne samo potpomogli tu scenu, već bi je učinili daleko dugotrajnijom. Kako se osjećam? Kako se osjećam? Kako se osjećam, kako se osjećam, malo, kako se osjećam, malo, kako se osjećam, aha, kako se osjećam. Znaš, žuta štampa. A pre toga, ne znam, TV revija, ono, izlaze slike i ja sam bio nekaj kao ružni priljevi, zli i agresivni. Ne znam, ja Toški Ćasija. Znaš, to su neki ljudi, to je, znaš, mnogo je smešno. To je sve u stvari bilo jako smešno. Toliko smo hteli da budemo ozbiljni da smo bili jako smešni. Ali ono, sve je super. Na, i onda su ljudi bili pokvoreni i zli, danas su pokvoreni i zli i ružni. Tako da, ne znam, trebaju da budu odani jednoj ideji. Definitivno. Znaš, ostalo je pusta priča. Znaš, bili bi srećniji. Ja sam srećan čovjek. Ja sam srećan čovjek. Sada vidite srećnog čovjeka. Ali ga vidite. Kako se osjećam, kako se osjećam. Vreme i onda ljudi otpadaju, nestaju. Kao da nikad nisu bili tu. I tako. Ko je ostao, ostaje. Znaš, jednostavno što je... Ah, izgubili smo se u širini ideje. Znaš, i onda smo... Onda smo se vratili kako ko. Ali ne znam, ovo je 1990-a. Dosta je valjanje u starom blatu. Kako se osjećam, kako se osjećam, malo. To kad se priča o 80-oj, ko da ljudi hoće da uzmu pare na toj godini. Znaš, čak i ovi moji ortaci stalo nešto tamo sviraju, paketa nešto, prodaju suze i ne znam. Znaš, mislim, simpatično je, ali on, vreme je za veliki svet. Znaš, i šta mora, ono, ko da zna šta se dešavalo. Nek postane legenda, evo, drugi ljudi prave legendu od toga. Ja sam deo te legende. A sada, jedini čovek koji piše pesme u ovoj zemlji,
a ljudi mu još uvek veruju. Svaki mladi čovjek je u stvari pesnik. Svaki mladi čovjek je pesnik. Svi moji đaci, pa i oni koji nisu, Bog zna, što kažu, bili obdareni za to, oni su ipak pisali pesme. Kakve su te pesme, ne znamo, ali njihova duša je imala potrebu da se kroz poeziju odgovara. U to vrijeme je dosta bilo drugačije sve u ovoj zemlji. Između ostalog, politika je bila manje prisutna u životima ljudi, jer je bila svedena na ono što je bilo dozvoljeno, a pošto to je bilo vrlo malo, onda je muzika samim tim nešto preuzimala iz toga. Zato je danas ovima koji se pojavljuju malo teže, jer oni ljudi i u medijima više nemaju onakvu pažnju kako smo mi onda mogli da imamo, pošto su mediji posvećeni danas nekim drugim stvarima, isto toliko ozbiljnim ili isto toliko neozbiljnim kakvi su ove. Uglavnom, njima su posvećeni, pa je sad za neke takve medijske proboje kakve smo mi imali, gdje su nam bilo širom otvorena vrata svih medija, danas malo teže. Bilo su nam otvorena vrata jer nisu imali ljudi šta da pišu, čemu da rade. Mislim, ovakve neke stvari kakve smo mi bili, bile su ono osvajanje slobode, ako tako mogu da kažem. Ne možemo očekivati od određenih ljudi jednostavno da shvate potrebe koje njima nisu prirodne i koje oni sami ne shvate. Mislim, to je jednostavno nemoguće i toga treba da budemo svesni i uopšte ne možemo da očekujemo, pobogu ljudi, danas da se desi nešto specijalno dok neko ne dođe pameti, odnosno dok neki stvarno ispravni ljudi ne dođu na neka bitna mesta. Ja se još uvijek bavim muzikom i nameravam i dalje da se bavim muzikom, ako mi Bog u tome pomogne i ako me zdravlje posloži, a to sve isto nadovezuje na Boga. Poštovani posetioci, čast mi je da vam najavim Vis i Doli! Atmosfera koja je postojala onih 80-81, kad smo se stvarno zavitlavali i zavitlavanja pravili lepe stvari, sada smo, to je ono što je najteže, kad čovjek mora da uradi nešto, a ne ide mu.
jednostavno nije išlo. Bilo je vrlo teško, sve je bilo na silu. I onda je neminovno bilo da smo se malo različiti, kažem, na jednu stranu, drugi na drugu. Čođani i Nebojša su doduše snimili jednu ploču. Posle toga ja sam otišao u Travajđije i sve je bilo za mene što se tiče tada muzike i idola završeno. Doduše, muzika mi, rock'n'roll mi je u krvi, ja ne mogu bez njega i dan danas sviram, ali o tome će se čuti. Možda kroz 10 sledećih godina pa ćemo o tome pričati. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim kopre. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim kopre. I samo mogu još da lutam i tako probam da zaboravim sve. I samo mogu još da lutam i tako probam da zaboravim sve. Jedina, jedina, malina, malina, volim te, volim te, slagam te, slagam te, jedina. Ponekad, i samo ponekad,
ponekad i samo ponekad i samo ja ponekad i samo ponekad i samo ja ponekad.